Zahvaljujem, dame i gospodo narodni poslanici. Podneli smo amandman na član 9 postojećeg zakona, kojim na bolji i precizniji način definišemo predmet ovog zakona. Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o žičarama za transport lica je veoma interesantan zakonski predlog koji se donosi po skraćenoj proceduri iz razloga koji je svima nama dobro poznat. Naravno, reč je o čuvenoj gondoli koja treba da se gradi ovde u srcu Beograda. Neću da ulazim u to da li je to neophodno Beogradu, jer smo o tome već slušali, ali ono što želimo da istaknemo je da Beograd ima mnogo važnijih i značajnijih infrastrukturnih problema koje treba rešavati. Vidite i sami da Beograd danas bukvalno nema ni železničku stanicu i još nije poznato na koji način će se taj problem rešiti. Uskoro neće imati ni autobusku stanicu i sve ono što sam rekla za železničku važi i za autobusku. Dalje, da ne govorim o metrou koji je neophodan našoj prestonici. Nemamo mi ništa protiv toga što se Beograd spušta na reke, ali grad i građani ne smeju da trpe tokom tog procesa. Gondola nije ono što je u ovom trenutku najvažnije našem gradu. Međutim, moramo znati da u Beogradu još uvek postoje naselja gde nije rešen problem, nisu rešeni komunalni problemi kao što su vodovodi i kanalizacija.